Muškarci misle da je san svake žene da pronađe idealnog muškarca. Ali oni greše. San svake žene je da može da jede omiljenu hranu i da se od nje ne ugoji. Znaš šta? To uopšte nije nemoguć san. Znaš šta je nemoguće? Način na koji većina ljudi pokušava da taj san ostvari. Većina žena i inače ljudi drže dijetu, gladuju, na specijalnom režimu ishrane, nikako ne žele da prekrše taj neki svoj režim ishrane, da pojedu nešto što jako vole i onda posle nekoliko dana telo popusti. Vaša pažnja popusti. Ne možete više da izdržite i pojedete ogromnu količinu nezdrave hrane koja vam neće ništa dobro doneti. Zapravo, problem uopšte nije to parče pice ili parče torte, kolač, nebitno šta. Problem je količina u kojoj pojedemo i kako se mi odnosimo sa tim što smo pojeli. Jer onda kad prekršimo naš plan ishrane, mi jedemo kao da više u životu nećemo jesti, kao da nam je poslednji. I tu je ona prva greška koja se uvek javlja i onda kažemo sve ružno sami o sebi, što nikad nekom drugom ne bi rekli, pogotovo ne nekom koga volimo. I šta smo onda uradili? Osjećamo grižu savest, nastavimo da se hranimo nezdravo i ponovo ulazimo u začarani krug, ponovo ne možemo da obučemo garderobu koju volimo i ne možemo da se osjećamo lepo i lagodno u životu kao što bi trebali da se osjećamo. Za one koji me ne znaju, ja sam Marija Vandin, medicinska sestra, ali nešto važnije od toga je da sam ja osoba koja se preko 20 godina mučila sa viškom kilograma, bila na raznim dijetama, raznim procesima ishrane i saznala sve šta ne funkcioniše i šta funkcioniše i kako možemo da napravimo plan ishrane koji će trajati zauvek i koji će nas držati u idealnoj telesnoj težini. Pre više od godinu dana sam smršala 35 kg, sada sam na ponovnom procesu mršavljenja i ukupno sam sada smršala 42 kg od samog početka procesa, tako da idem dalje. I danas ćemo videti šta je to što možemo da uradimo za sebe, kako održivo možemo da jedemo hranu koju volimo i da se ne odričemo ničega, a da živimo sretnim, ispunjenim životom i da naše telo odražava ono kako se mi osjećamo iznutra. Danas ćemo govoriti o 3 pravila koja možete da poštujete do kraja svog života i koja će vas dovesti do toga da povremeno jedete vašu omiljenu hranu, uživate u njoj i nemate grižu savest i ne ugojite se ni gram od te svoje omiljene hrane koju toliko volite. Prvo pravilo je da hranu koju volite, koja je vrlo često nezdrava hrana, koja nije nešto što će vam doneti dobro, nikad nemojte uzimati kad ste jako gladni. To je kao kad bi gladnog vuka poslali u mesaru i očekivali da uzme samo jedan zaokret. Ne, neće. Ni vi nećete da se zaustavite ako niste doručkovali i ručali i tamo za vreme večere ispred vas neko iznese čokoladnu tortu koju obožavate. Naravno da ćete pojesti 5 parčića. Zato radite to pametno, ciljano. Ako već želite da jedete, opustite se, jedite,
ali tako što ćete pre te vaše omiljene hrane da pojedete nešto što će vas držati sitim. Znači, poješćete vlakna, proteine i zdrave masti. O tome smo pričali u nekim od ranijih videa, pričat ćemo ponovo. Tako ćete nahraniti svoje telo i onda, nakon toga, kada ste već skoro siti, vi uzmete to parče torte, pojedete bez griže savesti i tako ste vi nahranili svoje telo, a telo koje nije u režimu preživljavanja, koje nije izgladnelo, može da razmišlja, može da donosi zdrave odluke i može da se nosi sa izazovom i da se nosi sa tim odlukama koje idu vama u prilog. Drugo pravilo je da uzmete malu količinu. Ako želite da pojedete tu čokoladu, ne morate pojesti cijelu čokoladu. Kad ste već ručali, kad ste nahranili svoj organizam sa proteinima, vlaknima, zdravim mastima, onda jedna štanglica čokolade ili možda čak i jedna kocka će vam biti sasvim dovoljne da zadovoljite tu svoju potrebu za vašom omiljenom hranom, ako je to čokolada ili bilo šta drugo, parče torte, palačinka, šta god. I onda ćete reći sebi nešto što verovatno nikad ranije niste sebi rekli, a to je, uzet ću sad ovo malo, ako mi bude potrebno, uzet ću još. Imate prostora da donesete odluku da li ćete uzeti to još jedno parče ili će vam biti dovoljno to koliko ste uzeli. Znači, uzmete jednu kocku čokolade i polako je pojedete. Ako vam je dovoljno, vi ćete na toj kocki čokolade završiti. Ako ne, uzet ćete sledeću kockicu. I kad to uradite, vidjet ćete šta se dogodilo. Dogodit će se magija. Ja nisam mogla da verujem. Ja kad sam to počela da primenjujem i kad sam osvestila kako da se odnosim prema hrani, bukvalno sam osetila tu magiju. Tu moć da odlučujem, tu moć da kontrolišem sama sebe, da ne uzmem veliku količinu nečega što nije zdravo za mene, a opet da se ne uzdržavam, da pojedem ono što volim i da uživam u tome. Tako hrana koju sam onda jela nije imala moć da kontroliše mene, već sam ja imala moć da kontrolišem tu hranu i da kontrolišem sama sebe. I treće pravilo, koje je jako važno, da jedete sporo. Šta to znači? Nemojte jesti dok listate vaše društvene mreže, nemojte jesti dok gledate televizor. Usmerite svoju pažnju i energiju na taj obrok, na tu hranu koju inače volite. Uzeli ste parče pice i sada isključite sve oko sebe i usmerite se na svoj tanjir, na svoje parče pice. Jedite polako, zalogaj po zalogaj. Dobro žvaćite. Da osjetite sve te ukuse, sve te teksture, sve to što volite i onda na taj način ćete zadovoljiti svoj organizam. I uživajte u svakom zalogaju. Ali bukvalno uživajte u svakom zalogaju, malo po malo jedite i uživajte u tom. Napravite od tog parčeta pice ili od tog parčeta torte jedan poseban doživljaj, jedan poseban ritual koji će vas opustiti, koji će vam dati energiju i koji će vam dati moć slobode. Da vi možete da pojedete bilo šta i da nemate posledice od toga, da ne osjećate grižu savest, ali maksimalno uživajte u svakom komadiću te hrane.
Najveći paradoks u stvari je to što ljudi ono što vole da jedu jako brzo pojedu i u stvari ni ne uživaju u tome. Gledaju samo kako da što prije ta hrana nestane. I to je taj loš odnos prema hrani i to je nešto što vam nije potrebno u životu. Ako volite da jedete nezdravu hranu, pojedite je sa uživanjem. I zahvalite sebi što ste dopustili sebi da možete da pojedete hranu koju volite, da možete da se opustite i uživajte u svakom deliću te hrane. I sada, dok tako polako jedete tu vašu omiljenu hranu, sa svakim zalogajem zapitajte se da li mi je dovoljno. Da li je taj ukus jednako dobar kao prvi zalogaj. I na svakom narednom zalogaju zapitajte se da li je ta hrana jednako ukusna kao na početku. Kada hrana počne da vam gubi ukus, kada vaše telo više ne može da primi neku količinu hrane, kada osjećate sitost, zaustavite se. Može je to čak i poslednji komad hrane, ali zaustavite se. Nemojte je pojesti i ostavite. Jer ako ostavite hranu u tanjiru, to nije nepoštovanje hrane. To je poštovanje same sebe. Važno je da poštujete sebe i da poštujete svoje granice i da ne jedete ono što vam nije potrebno. A šta nakon te hrane koju ste uzeli? Pa, nakon tog obroka, ako staneš na vagu i ta vaga pokaže 1-2 kilograma više, nemoj paničiti. Niste se ugojili od parčeta pice. To ne može da se desi. Verovatno je taj kilogram višak vode, višak sadržaja u crevima i to je nešto što će se već sutra promeniti. Zato nemoj da kažnjavaš sebe, nemoj da radiš to što većina ljudi radi, da kazni sebe, da preskačeš obroke, da gladuješ. Nemoj kazati sebi ni od ponedeljka krećem iz početka. Nema tog ponedeljka i nema tog početka. Tvoje je sadašnje vreme. Jedino što imamo na ovom svetu je sadašnje vreme, sada. Prošlost je prošla, budućnost nam nije obećana. Zato imamo sledeći obrok gde ćemo kontrolisati svoju ishranu, gde ćemo nastaviti kao da se ništa nije desilo i neka taj novi obrok i taj novi dan bude isti kao i svaki drugi. Bez drame, bez kazne. Jednostavno, samo nastavite dalje. Kao da se ništa nije dogodilo. Ostavite to u prošlosti. Prošlost je prošla, vi ste pojeli, uživali ste, bilo vam je lepo. Idemo dalje. Kao da se ništa nije desilo. Jer sutra je novi dan. Zato nikad te neće ugojiti to parče torte ili pice. Ugojit ćete samo to ako posle tog parčeta torte odustaneš od sebe. Nikad nemojte odustati od sebe. Vaše telo i vaš život je jedino što imate. Jedino što zapravo imate jeste vaš život, vaše telo i vaše zdravlje. I baš zbog toga, sutra kada dođe taj neki novi dan, posle tog nekog slavlja, rođendana, šta god, vi nastavite sa svojim zdravim životom, sa svojim zdravim obrocima, sa kontrolom vaše ishrane, bez griže savesti. I tog trenutka vi više niste osoba na dijeti. Vi ste osoba koja kontroliše svoj život i svoju ishranu. A to daje moć. To daje slobodu. Zapravo daje slobodu. Ja sam tek onda,
kada sam uspostavila kontrolu nad hranom, uspostavila kontrolu nad svojim životom. Do tada sam išla onako kako me život nosi. A kada sam počela da kontrolišem način na koji se odnosim prema hrani, počela sam da kontrolišem svoj život. I da osjećam neverovatnu slobodu. Bukvalno da mogu da uradim bilo šta. Ako želite da naučite kako da smršate bez gladovanja, bez borbe sa samim sobom i sa hranom, zapratite moj kanal. Ja sam tu za vas da podelim s vama sve metode koje su me dovele do gubitka velikog broja kilograma, do mršavljenja i do promene, transformacije celog života. Ovo je bilo sve za danas, a mi se vidimo u nekom novom videu koji može da vam promeni život.